A ti ko onda slušate? Na debati si vrištala kao da te kolju. Ne, zvao me da me pita kad je bio taj zagrljaj što mi pokazala ona. Ona je meni to pokazala ovako da ne bi se videlo od kamere šta već. Bilo je više puta, bilo je juče preko dana, bilo je posle emisije jutros. Sad ne mogu tačno se setim kad je sve bilo, ali više puta ona to meni pokazivala da ja prenesem njemu. Kad odem da... Ne, nego to je njihova neka interna fora, šala, šta već, gdje oni pokazuju jedno drugome. Pa ne šala, nego kao... A šta ona sad njemu rekla da se šalim? Ne. Ona je njemu rekla da je bilo pre 3-4 dana. Da. Razumeš? Ona je njemu rekla da je to bilo pre 3-4 dana. Da, i on kaže, sad kad sam ja ušla i rekla, on kaže, eto, vidiš, opet lažeš. I ona kao, pa valjda... Ona je rekla da će to biti zadnje i posle kao to 5-3 dana i posle toga više kao nije ništa uradila. E pa dobro. Ali jeste, Milane, ona je meni mnogo toga rekla da ja kažem Nemanji. I više nego što sam ja ovdje malo prvenila. Oni su celu večer sedeli tamo i on kaže, gle, došli smo do toga da nam Mila ne može da nas poremeti nikako. Milane, ona je meni rekla pre neki dan, rešit ću ja to. Zadnji 10 emisija. Ne bi Gari primetio. Ja bi njega za radijator vezu jednom mjesec dana, drugi. Jako, znaš, on se pravi da je lagan, a ušte nije lagan. Kako je lagan? Pa bolje bre, ispolji šta imaš u sebi i čao. Da se vrate, niko onda ništa nije bilo. Ništa. Svi on kaže, sve ja to znam. Ja sad sedim, ona je meni juče. Ne mogu sad tačno... Čekaj da čujete Danku! Upuši on i ona kaže meni, šta ti je rekao, šta ti je rekao na ono što ja sam njoj prenosila. Ja kažem ništa, dečko je rekao lepo da ne želi da krene ništa sa tobom, niti bilo šta, dok ne budeš bila slobodna devojka. Dok ne raskineš makar s jednim. Ako budeš slobodna, Nemanja će biti sa tobom u prijateljskom odnosu neko vreme dok... Ne, ne može sad odmah, posle njenog raskida s bebicom, sutra oni da krenu vezu. Da, ne, može Nemanja, pa... nije takav, Nemanja rekao, morao bi da prođe na nedelju, dve, tri, da oni tako se druže kao što su se družili, pa tek onda da oni uđu u neki odnos, i to je to. Priznao je da mu se sviđa, ona isto tako meni kaže, pa ja želim vezu sa njim, ali ja ne znam kako ću. Evo, rekla je da želi vezu sa Nemanjom, ja kažem, a ne zna kako. Nemanja ti je rekao tako to i to da ti prenesem, i to je to. Šta ćeš da radiš, šta ja sad da prenesem Nemanji? A ona kaže, rešit ću ja to. Što se tiče bebica. Tim rečima majke. Rešila ga je. Ja kažem, kako? Pa džabe ovdje palamudimo. Pola posla obavljeno time što je čovjek ustao i rekao. Ona je to čekao. Ali, Milane, još jedno... Druga polovina na Teodori za par dana. Da je Nemanja... Ona je rekla meni da je Nemanja pička. E, izolacija kad bi se poljubili. Da ustane da prizna. I ja kažem, šta treba čovjek da ustane i da prizna ovdje, a ti si u vezi, kako da kaže? I ona kaže, pa kada bi on ustao i priznao da želi sa mnom da bude, da si se zaljubio, šta već, ja bi također priznala to isto. Pa ste vi to stigli sve da... Pa, i rešao da to traje. Ne, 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 nego da se nije čulo, to misli. Pa čula se dosta. I ja kažem... Da, da. I onda mi je bilo čudno večeras ovde, Nemanja ustao, rekao sve i ona ustao i kaže, pa ja volim bebicu. Pa voli ga, mislim, drago. Da, ali rekla je drugo, da će da uradi kad Nemanja... Ja volim moj komšiluk. Ja sad odem tamo i sedim i ona kaže meni, pa ja volim bebicu. Ja je kažem, ali Teodora, rekla si mi to je to. Pa jesam ti rekla. Što, Terza? Rekla je meni da se plaši. Evo i on zna po Milane, znaš koliko on zna. To je to. To je jedini razlog, bre. I šta će u četvrtek A ima i to. Ima u kušioni, ima onda u garderoberu, ima ovdje. Imamo ja i Nemanja isto to što pričamo i ja i ovdje. Izolacija je pun pogleda. Zato sam ja rekao da priča isto. Samo izolacija druža koja s njim, brate. Kako će se njim? Nije li ja mislim stvarno da je ona ima osjećaj. Ja stvarno, meni je, brate, nje žao kad vidim. Evo i sad plaće žao mi, brate. Ja mislim... A ne, on treba da... Bože, ja ovo nemoj da verujem. Znači, zabavljaš se s nekim i taj neko ustane i plače zbog druge osobe. Do kraja, Milane, do kraja ću se ja zabavljati sa Pavlitom. Dobro, nije ti loš, nije Aleks. I odmeravati ti dupe stalno kada ustaneš. Moli! Kak je to budala? Da, ali nije od Sanjina. Slagala se od nekog novinara. Odakle novinara me pare da kupe? Nije od Sanjina. Išao sam ja kod njega. Kod koga? A pritom ja se kuska sa Sanjinom. Pa onda nije od Sanjina, onda znaš. Nisi ga, to ne prošlo. A vjerio si, ja? Da. I od koga je sad? Od Sanjina. Nije. Nije, meni nije rekao tako majke. Pa, slavne, rekao, ne kaže ovaj, ne čuje Sanjina djevoj. Milana, što lažeš? Milana, sipaj me, ne, slučajno, Milana.
Milane, ti si lažni voditelj. Ne, ajde. Malo hladno i toplo. Samo hladno. Ti si lažni voditelj. Pa nek šta se, ja sam showman. Ok, ajmo još jednu temu da načmemo. Načmemol. Šta mislite, koja je sljedeća tema? Jovana i Maja. Zove se lažni raskid. Bravo! Tako je, Bojana i Anđela. Napolju, da li znate da su mi pandice napisale večeras? Hvala ti. Recite im da se ne sramote više, sve i pratimo šta rade ujutru. Šta rade u toku da ono je ceo da vaš svaki poljubac šalju snimaju svaku, pa i Bojana Anđela. Pa ju, seks koji ste imali jutros. Molim, opet. Svi ste i vi pričali da su imali seks. Nismo imali. Pa nešto se dešavalo ispod jorgana. Ne, ništa se nije dešavalo. Jer se pod jednim jorganom. To veze imao. Okej. Šta je bilo? Slobi se slošilo i tražilo je slatko. Bojana se stalno okrene ka meni vamo i ona uz nju priđe, ovaj kaže pomeri se tamo, ova mala uvek uz nju i tako. Nije bio seks. Bojana, ajde ti, ti si ovaj, ona će gledati u mene pola sati paši. Ne? Ajde ti prvo ovaj. Nije stvarno ništa, ne. Bojana, šta misliš, zašto svi kažu da vam je laži raskid? Pa nije laži raskid, samo njoj treba očigledno vremena da ona malo se odvoje. I misliš da ćeš ti uspeti u tome? Pa vidi, ja pokušavam sve načine, rekla sam ovdje već da mi ne pada na pamet da se vijam s njom i da radi one stvari, tako da, to je to. A što je cmačeš? Ne, želim da je dam šansu i to je to, to je moja konačna odluka. A zar ne misliš da je to cmakanje? Stvarno te pitam, ozbiljno. Koje cmakanje? Pa to, i ona tebe i ti nju, non stop. Jako ste bliske. Da. Pa ne bi baš rekao smo toliko bliski, iskreno ti. Pa to tebi ne deluje. Pa ne bi baš rekao, iskreno ti kažem. Bliže smo bili možda u početku, ono kad je počeo odnos, nego sad, iskreno ti kažem. Sad me podsjećate na početak. Da. Kad niste htjela da priznate. Ne, bliži smo čak bili tada. Ne. A šta je tebi sad promenilo ovo što niste, kao što niste u vezi? Šta je promenilo to, šta si postigla s tim? Pa ne, ja hoću se ono odvojiti mene na neki način, brate, da to ne bude neka šizofrena cijepanja ovde, da ne bude neka vika draka, da ne bude tu vijanje po imanju i to, meni to stvarno ne treba, nisam u tom fazonu, ona to zna. Jutro si napravila katastrofalnu grešku. Gdje me je pokušala daviti, gdje mi drala šamar, to ja sam rekao da je to kraj svega. Šamar ti drala? Da je to kraj svega, za bilo koliko pomirenje, da i da pomisli sada. I da pomisli sada nešto, da je možda postojala neka nada u vazduhu. Tiše! Da je samo postojala, ne postoji definitivno više. Ja sam je rekao i u početku tog odnosa. Da sa mnom te stvari. Ljudi, je možete se utišati, ne čujem Bojanu. Nervirala me bilo. Ma ne interesuje mi. Već sam je rekao da sam te stvari ne može, da stiknuo sam je rekao da te stvari ako dođe u bilo kom smislu toga da će to biti kraj svega, tako da to je to. Bojana, što si je davila? Bože ti, Anđela. Da, šamar je to. I šamar je. Nisam je davila. A što si je šamar je? Milane, svini samo, posle scena. Njena. Milože ti je ovako. Kad je glas promjela, kupi joj majko. Da ona ima ti par osoba u sebi. Ne. Pa ko ja progovorim. Ne. Stani, ne. Ja se tebe plašim, majko. Svi. Pa njeni roditelji. Roditelji će morati u pratnji da je dočekaju kući. Ko ti ovo lepte jebe? Ne. Smeža mi je stvarno. Majke mi, kao iz horror filma neka riba. Ti mislim da se s njom u vezi, ali tako? Ne, nismo u vezi. Ne, nismo u vezi. Tako je situacija. Okej. Joli, bravo, nam se zanima iskreno. Ne, pa znaš kako, Milane, nismo u vezi, jeste krivo mi naravno što sam je davila. Gde sam te udarila? Šamar sam te palila. Ne, bebe. Ne znam. Pa nije mala naivna. Što se pravi luda, bravo. Žena me bije. A dobro, jesam je stvarno zveknula tu malo, ali iznervirala me bilo u tom trenutku. Šta ti je rekla? Znaš što sam iznervirala? Vodimo polemiku, Bora i ja pored pričamo. Gde je Bora? Otišao negdje. Bora i Milica prave svadbu 7. maja. Uglavnom nebitno. Pa boli me kurac. A meni je 4. maja rođena. Boli me. Sad čekaj. Nije nebitno. Pusti me da pričam. Pričamo mi. Ne, neću da pričaš. Pusti me pričam. Ne. Kad ti meni gledaš da pričaš, nećeš ti ja pričaš. Jesi čula? Pričamo Bora i ja. Jesi čula? Kaže. Ne, neću da pričam sad. Pošto je meni ne da pričam, sad neće ni ona da pričam. Pa neće pričam. Ne može da staje šuku. Pa hoću. Kad ti meni da sačekate napolju kao. Neću. Ne može, ne može pričati, ona meni ne zna pričati, neće ja vam pričati. I to je to. O, bolesno.
Ne, ovo je bolest. Apsolutno me ne zanima. Neće pričati. Samo da me okereš. Milane, Milane. Oja nas je hladi zbog Žane. Neće, pa oko nam i ne da pričam. Kako bi ona Žanu, uf. Milane, znaš šta je bilo? Nego Žanu da je zanima to. A pona meni da priča, neću ni ja njoj dati da priča. Umukni se tu. Ovako, znači, Bora je rekao, isključivo ona mene, kao, nemojte ona ovdje mene. Ništa, upozorno kao napolju, sad čekaj, gdje sam ja rekla, nema ni ovdje ni napolju, ona je tu poludela, Bora, uđi, uđi. Zato što ne meni iznervira, tako seri, drugačija bre. Priča bude, uči drugačija cigare. Priča bude, da, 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 da. A što, si ti u vezi ili nisi? Ne, naravno nisam u vezi. Ali ti se ponašaš kao da jesu. Ona jeste, Bojana nije. Ne, nisam. Ti nju napadaš i večeras ovdje za Žanu. Da. Pa dobro, ja imam pravo da, da budem ljubomorna. Ali nisam, nisam u vezi, tako da nećemo biti u vezi. Bože, šta je ovo? Zavremeno dobro. Zajedno i... Pa vesa bez veze ko Žana i... I trljaju se. I trljaju se. Čije ovo? Da. Tako da ovaj... A zato namirne. Neće mi ono... Bora je bio tu, neće ona da prihvati to. Neće da prihvati to, Bojana je kaže da, da, da promeni krevet. A Bojana da hoće da promeni krevet. Ma neće ona kaže iću za tobom. Pa ko može da ide za tobom, ljudi moji, pa to nikad za sve sezona. Ko može, pa ne me zebavati, Milane, ko može, može svako ovdje. Jo, pa da... Pa ne me zebavati. Pa ima lek za svakog. Pa ima kurac moj lek. Pa to, to ti sam rekao da ima lek. Pa ne mislim ja u tom... Boga mi, Danijela, bolje izgledaš ovako nego kad ste u vezi. Nekako si raspoloženiji. I bolju frizuru imaš. Pa zavisi, zavisi kako kad. Ali, ovaj, znaš kako, Milane, ja ovaj, trenutno nisam, nisam ovaj, u vezi sa njom. Tako da... Ma nećeš ti biti, ne trenutno. Šta znači trenutno? Ona to, ona... ona to... Nema ona to, ja ti kažem otvoreno, brate, ja ti kažem realno. Ona meni to kaže drugačije. Ne kaže drugačije, nego lažeš. Lagala si kad je Ivana bila tu, lagala si tada, lažeš i sada. Da. Ne znam što ima potrebu da non stop laže o tome. Vaš. Lepo sam rekla, ni ovdje, ni napolju, pogotovo posle ovoga ujutru. Nema šansu nikakvu, to je to, brate. Kažu nju nikad jedna devojka nije udarila. Bože, gospode, pa... Ja sam rekao da ne dozvoljavam te stvari. I da jeste me neko neko da li završio tad, istog momenta sa mnom bilo koju komunikaciju. To je to. Ja sam malo ishitrena, jeste da... Nema ishitreno! Ishitreno odreagujem, istina je tako, pa jesam ja, ne mogu ja da kažem da sam ja, da ja nisam živčana, da ja ne sam ja cvečka. A što se ne razdvojite ako ste raskinulo? Neću, onda me osnovno... Neću, pa neću. Čekajte, ljudi, bre! Neću, tek sad neću. Tek sad neću. A tebi to smiješa? Pa gde mi je smiješa, brate, pre bi išao zatvor ko Zola. Kunem ti se ko Zola, bi išao zatvor da budem tamo dogodne izađe, kunem ti. I poneseš sebi tamo i napraviš policu. Ne, dobe, budi se grilite se non stop. Ne, može. Da, da, da. Ona je meni draga, bez obzira na sve. Ona je meni draga. Ali, ne, ne, ne. Ali, njeni postupci i ono što ona radi, nije normalno. Niko nije rekao da je normalno. Niko nije rekao. Ko je rekao sam ja normalna? Bože, gospode. Što znači ovo kure? Ko je rekao da sam ja normalna? Ovi me šumao ovo što ne draga to ima vezi. Daj pusti me. Ja sam rekla, njeni postupci, njeno ponašanje, kraj, tačka, nema. Ne postoji, Bojana. Ne postoji. Znači ti da tako kažeš. Evo, da meni hoće neko da se prilepi. Nema šanse. Ja ne znam šta je vama. Šta neću? Da promeniš krevet da vidim kako neće. Neće da me ostavi na miru, čovječ. Ti normalna, Jelena? Tebi neko je proganjan, me davi, šta? Ajde se ponudi, stane sad da jedeš. Lupa, sad glupa, stilj neka pusti, ja sam malo se smiri. Smirit će se ona sad. Malo, en malo je... Pa ti dok je puštaš tako, džabac... I ne vredi, devojka nije dobro u glavi. Ne želi ona, ona to kaže, ali to ne žele da uvjeri, razumeš? Nervozno je, moj tiki, sad malo nešto nije dobro, ali bit će bolje ovih sutra. Kada bude bolje, pričat ćemo... Ona ko bebica! Ovaj, nije trošao, ja ti kažem si bebe. Ne, ja ti kažem, samo nije dobro, muče, ima neke zdravstvene ovaj, probleme, ali bit će to sve okej, kada bude prošlo, neće se dirati, nećemo tretirati. Ovaj, tako da, vidjet ćemo se, Mila, ne znaš kako, sad je malo zdravstveno, nije dobro. Se to, pa vidi su da malo. Malo nije, da, ali bit će sve to okej. Okay. Ono nije smešno, bez razine ti priča. Da li, evo ja sad ne znam koja ovo Mića ovdje 7 godina, ja sam 7 godina, pa, ja nisam nikad čuo da neko ne može od nekog ovdje da pobegne. A ja, i da je ne... Lamić je odrašan, Milane, mani me ti priča šta je ovdje kao... To ne postoji. Niko ne možeš pobegne ni od koga. Nemoj mi te fore, nego Bojana je počela sa Libijem da se pravda odavno... Dva dana je iskuliraš da vidiš. I to je to.
Ajde bre, cirku. Ona je momentalno bila samo srećna, smijala se. Joj, Dario, molim te, batali me čoveče. Samo ti joj kažem, ne mora da znači da će skiči, da vrišti. Kad smo se mi družili, bila je nasmejana. To je noć, bila nasmejana. Možda kad se odvojiš od nje. Ovdje igrala valcer, vamo kuvala. Jedna mi da jedem da spavim, s tim odmah se kupala. Ne, ne, tamo, držali se za ruke. Odmah je bila nasmejana prvi dan. Ma kak je bila, ne mogu jedan jedan da ne spavam. Dva dana bila srećna. Jo, Dario, koliko pričaš? Malo sponsor je vratio i to je to. Aj sedi, aj sedi. Nula. Čekaj. Ajde da dignu ruku oni koji misle da su Anđela i Bojana lažno raskinuli. Je slušate vi tamo? Dižite ruke. Ko misli da su la... O, pa, ovo je većina, ali tako? Da, da. Ko je uzdržan? Ja ne mislim. Dobro, nek misle što hoće, mi smo raskinule. Da li ste to uradili zbog tvojih roditelja ili šta? Neće, Milane, ona neće prihvatiti to. Ja, Bojana, ne možeš to da pričaš. Mogu da pričam, jer bi da mogu. Ma o, jeste da ona ide za njom, gledao sam ja. Ali to sve možda traje jedan dan, dva i čao. Ja smo jedan dan, pa ovdje ne može niko nikog da natera da bude s nekim. Nisam ja s njom, ko može me da natera? Kao da jesi. Naravno, ne može niko da me natera, ali ja ti kažem. Neću dozvoliti da me ona proganja po kući, da me tu, svi ti viš što ona... Nađi ti dečka, devojku, nađi ti devojku. Neću ja niko da nađem, ja nisam kimo da ovdje neću biti i to je to. Niti me niko zanima. Dobro, Žana neće, Žana samo voli... Neka, Mila, ne pusti, malo vas iskulira, nije sad nešto dobro, trenutno. A nema me. Ali ovo bit će on okej. Žana voli da je masiraju sad. Joj se sviđa Bojana, ko što se im Boža sviđa, oboj vas ide. Ali ješte, krivo mi je Milane stvarno što sam mi udarila bez razloga i što imam te nemalo istiknene reakcije, ali ja sam takva nekad, ali... Može tebe žalan čujem, sačka sam ima njegovu. Ovo, znaš kako, promenit ću, naravno, to neću da je udram, ali nisam iznjerujem. Milane, ja sam malo takva, pa ne mogu ja, razumeš? Mladne čovek, poleti mu ruka. Ne mogu, ja sam, ne da im poleti ruka, nego... Nego ovaj... Ja sam rekao, to je kraj, ne znam šta nije jasno bilo kome, boli me baš... A posle toga se opet prisneš. Ma nema, kakav prisnost, bre. Nego mi je krivo, stvarno. Nikav seks nije bilo u petajte. Nisam trebala da je udarim, da tako dregujem. Ali jednostavno me iznervira, tako da, eto, to je to. A kome pričaš ti? Pa tebi pričam. Poenta, pa nismo mentoli, pusti ti ovo što se oni druže s njima. Ako Bojana, narednih mjesec dana ili dva, beži od Anđela, a zna da će Anđela juri, Anđela je onda bolesnica i evo udarila je sada, povući će, bacit će i organ, ne znam, reće nešto ovako, onako, Bojana ovako mjesec, dva, tri, ja, molim čao, te, ti. Doređenje, oprala se od svega, ova je bolesnica i čao. Ajde, čujemo i Žanu. Čao. Žana, kako ti gledaš ovo i da li ovo... Što se tiče tog raskida, ja sam baš juče sa matorom komentarisala kada smo išli na izbacivanje da mislim da je to negde lažni raskid, da Bojana kalkuliše i dalje sa Anđelom, u smislu na koji način će da se odvije od nje. Evo sada čujem da je Anđela rekla i da će prebiti Bojanu. Ja sam to i rekla, ustala i rekla. Posle emisije sada je rekla da će prebiti. Čekam da se odvoji sama od mene, ne da ja sad tu me vije i proganjam. Nemo pa nema da lažem. Ja sam to rekla. Potpuno se slažem da niko nikoga ovdje ne može da natera da bude sa nekim. To je glupost. Ovdje je bilo mnogo ozbiljnije ljubavi. Bojana jednostavno traži način na koji će da se odvoji od nje. Da se zaljubila Bojana, to sam već komentarisala. Zaljubila se, neće da prizna. Anđelino ponašanje sam okarakterisala kao bezobrazluk. Jedan, ne mislim da se zaljubila, mislim da je bezobrazna, da je drska. I da negde manipuliše sa Bojanom u tom smislu. Ne može ona da manipuliše. Žana, ne može ona da manipuliše sa mnom ako ja ne želim da budem s njom. Manipuliše ona i sa svojom porodicom i sa tobom. Veruj mi da ne može. A kada budeš to shvatila, ja se nadam da ćeš se nositi dobro sa svim problemima koji te sigurno čekaju posle ovoga, ako ne budeš rešila neke stvari. Ma ja sam baš rekao ko ima problem, ima problem. Nisam. Nego ne želim, brate, ovaj odnos, ne želim s njom bilo koji ljudi! Odnos, zbog njenog ponašanja, zbog njenih postupaka, ne znam šta vam nije jasno, ne interesuje me da reka u tom smislu, ni ovdje, ni napolje, ni kojoj dimenziji. Ja sam to lepo ona rekla. Ona se vrlo jasno izjasnila. Da, tražim način da se odvoji od mene na neki normalan način, da se raziđemo. To se slažem ako možemo tobom, i da se rukujemo oko dva normalna bića, ne možemo, nije normalna po tom pitanju, nije takav lik kao ja, to je to. Tu se negde slažem, Milane, sa Bojanom. Bojana jeste izrazila želju da se rastavi od Anđele, ali Bojana,
negde moraju da ti se sinhronizuju i reči i dela, razumeš? Negde moraš biti odlučnija kada to kažeš. Ja kapiram da negde tražiš najbloži način kako ćeš to uraditi, ali mislim da moraš biti odlučnija. Evo neka se ono odvoji mene. Evo neka, evo Milane, Milane, evo neka izađi iz kreveta. Ili ja ću izaći. Pa da oni puliš, bre, sad on sedi tu i čuti, bre, pička ti materina, ono, srš! Sjelo ti da čutiš! Sjelo ti da čutiš! I si samo okrenuti, ja ti kažem! Što ne pediš kod Žane? Ma kakve Žane, bre, Milane, nemoj sprdati. Dobro, ima. E, moram gledalcima da kažem da je ovo šala, naravno, nikako Žana. Čula sam da Anđela rekla da će da te prebije zbog mene. Posle emisije je budalaština Milane. Okej, dobro, gledat ćemo. Ajde, reci Ivane. Selo, čutiš. Sad pre šale pričam. Ovo je veštački gotovo, smeh Anđelin, odnosno nije veštački. Anđelin. Ne, ne, ali ovo je ono kad, znaš, od muke ne znaš šta ćeš, jer shvata, Žana, dobio sam reč od Milana. Žana, dobio sam reč od Milana. Ovo je zato što stvarno sada shvata da već prolazi određeno vreme i da Bojana ne beži od konstatacije da ne želi da bude s njom, a na to sve dodajte da se uskoro kako god bliži kraj. Ovo je odbrambeni mehanizam. Zato se ovako smeje, jer je svesna da će da se kata desi da Bojana ne odustaje. Da li će one ovako da rade svaka druga dva dana, ne zanima me. U kući ovo, evo, da ti kažem odmah direkt. Ovako ponašanje jedne devojčice. Nemoj da me zajebavaš, bre, smeje se svoje porodice ovim ponašanjem, bre. Ne, ja ne pričam o porodici. Ajde, beži, bre. Ona se sad smeje... Ajde, nije zanimljivo uopšte. Uopšte nije zanimljivo. Ne viči na mene, brate. Uopšte nije zanimljivo. Smeje se od muke što stvarno sada spoznaje da Bojana neće biti sa njom. Se, bre, ovde, bre, si. Koliko već dugo niste zajedno, nemate odnose... Ima već 20 dana, sigurno. Anđeli, ni roditelji misle da ovo sve dogovor, da je ovo sve dogovor zbog njih. Pa kakav dogovor? Ali, ako je za utehu Anđelinim roditeljima, verujem da jeste, bolje im je i ovako da bude. Jer vremeno... Nego negde ustanovi negde. Milanče, na šta je 4 meseca? Na šta je 4 meseca? Bude li Bojana ovako nastavila da se ponaša? Neka Bojana izvuče deblji kraj. Ja Bojanu vidim u julu. Bude li nastavila? Doživeće to da je Anđela nju otera. Evo zapamti šta je. Anđeli će ovo da... Pa vidi, sad svakoj devojci ili muškarac devojci kad kaže neću ja budem s tobom i da trpi i pritisak i ovo, kad tad mora da shvati da je to to. Ali ako ti prelaziš svaki drugi dan preko nečega, daješ lažnu nadu, nema ništa od toga. Ko bebica. Bebica kad bi rekao Teodori, bebica kad bi rekao Teodori, neću da bude. Prvo bi njoj olakšao. Ili obrnuto. Kada bude shvatila da Bojana neće da bude sa njom, eto razlaza trajnog. Ako i prelaziš svaka dva dana, daješ lažnu nadu. Neće da prihvatiš to. Ništa onda dobro. Što se mene tiče, ti odlično radiš za njenu. Ja nikad nisam čuo da neko neće prihvati otkaz. Apsolutno dobro radiš. O Bože, o... Ušta je svaki dan u krevet. Ostanite, ali će vremena... Pa ja to nisam čuo u život. ...dosadi, neće moći da istrpi i morat će da ode od tebe. Ajde, razvod neće braka, pa namerac imali si zbog imovine. Veza... Tek što vidiš sad. Tek što se ono učin na vrat. Tek sad. Da se razvode, dele imovinu, a da spavaju zajedno, da se i jebuju. Ajde, prepustimo ih budalaštvo. Ne. Ma kako pranje? Ma ne bi boli kurac duže na pranje. Gledaj kamere. Da. Ko gleda? Ko gleda kamere? Ben, seri. Okej, ajmo dalje. Ajde. Jeste spremni za anketu? Da!